Iako je uzgoj živine tipično vezan za seoska dvorišta, naš današnji sagovornik prkosi toj teoriji i dokazuje upravo suprotno. U srcu Beograda, u gusto naseljenom radničkom kraju braće Jerković, među zgradama i radoznalim komšilukom, Nikola uspešno inkubira jaja u svom stanu. Njegova priča pokazuje da za ovaj hobi nisu presudni prostor, ni idealni uslovi, već znanje, strpljenje i dobra organizacija. Inkubacija u kućnim uslovima postaje sve popularnije među ljubiteljima živine koji žele da gaje ptice za svoje potrebe, iz ljubavi, radoznalosti ili želje za zdravijom hranom. Uz prave savete, prvo pijukanje iz inkubatora može biti bliže nego što mislite. Iz godine u godinu kokoške se sve manje raskocavaju. U stvari ne samo kokoške, nego živina. I mi smo zapravo prinuđeni da na veštački način dođemo do pileta, pačeta, guščeta, jer ima previše pesticida, ima previše hibridne hrane, hibridnog kukuruza, hibridne pšenice koju te životinje jedu i one su već izgubile osjećaj za raskocavanje. Sad zamislite jednu gusku koja godišnje snese samo 50-ak jaja, ona ako se ne raskvoca, ako ne krene da leži na jajima, mi te godine guščiće nemamo. I onda smo prinuđeni da na veštački način dođemo do pilića. Hajde onda da krenemo od početka. Koliko vremena sme da prođe od kako koka snese jaje do stavljanja u inkubator i kakva jaja treba birati, a kakva izbegavati? Da, jako dobro pitanje, zato što dosta ljudi to, verovali ili ne zna. Jaja ne bi trebalo da budu starija od 7 do 10 dana starosti, da se ne čuvaju u frižideru, da se čuvaju na sobnoj temperaturi, da po mogućstvu špic bude na dole, čak je poželjno da se okreće na jednu pa na drugu stranu. Ne treba uzimati jaja od živine koja je mlada, koja je tek počela da nosi jaja ili koja je previše stara. Isto tako da biramo da ne bude suviše malo jaje ili preveliko jaje. Ljudi misle ako je dvožuče da će izaći 2 pileta, ali nažalost to nije tako, nego uglavnom ne izađe ništa. Nije tajna da je domaće tržište preplavljeno kineskim inkubatorima upitnog kvaliteta. Mnogi odgajivači su zato prestali da prodaju jaja. Zbog nezadovoljavajućeg inkubatora, procenat izleženosti pilića bude nizak, pa nezadovoljni kupci često krive njih umesto neadekvatnu opremu. Zato je izbor inkubatora jedna od ključnih stavki. Prioritet pri odabiru trebalo bi dati izradi i materijalima. Mi smo jedini u Srbiji koji proizvodimo i koristimo za naše potrebe inkubatore i ja mislim da je to isto jako bitno. Mi nismo preprodavci, mi imamo servis ovde u Beogradu, mi dobit će od nas i tehničku podršku, znači možemo da ih posavetujemo iz ličnog iskustva, kakva određena jaja, šta je bitno, na što da obrate pažnju. To jesu inkubatori za kućnu upotrebu, hobi inkubatori. Ja sam namerno vas doveo baš ovde da vidite da je moguće u kućnim uslovima da se legu pilići, da tu vidite sami da ovde nema nikakvog smrada. Sad kad već pilići krenu da izlaze, mi taj dan odvedemo na selo. Ljudi zapravo greše kada misle da potpuno automatski ne rade oni ništa ili da je automatsko okretanje jaja bolje. Zapravo nije. Istina je da naši inkubator ručno okretanje jaja, ali tu nemate puno posla. Izvučete fioku, malo samo nagnete od sebe i jaja se sva obore na drugu stranu. Ali vi na taj način obezbeđujete prirodniji protok vazduha. Jaje oslobađa ugljen dioksid i zameni ga za kiseonik koji je jako bitan kod rasta embriona.
Neiskusni u živinarstvu traže lakši put, pa biraju automatske inkubatore ne bi li sebi olakšali posao. No, kako naš narod kaže, preko preče, naokolo brže, ispostavilo se da ručno okretanje jaja doprinosi većem broju izleglih pilića, ali i njihovoj vitalnosti. Prva 3 i zadnja 3 dana se uopšte jaja i ne okreću, a posle toga se okreću samo ujutru i uveče. I to je bitno da se sam embrion ne bi zalepio za ljusku. Znači, nije to uopšte neki veliki posao. Čak i ako imate i automatski inkubator, mi smo ranije pravili automatski inkubator i isto smo govorili ljudima, uzmi, otvori malo inkubator, nek se on malo prohladi, neka uđe kiseonik unutra. Znači, vi faktički imate isto posla kao i kod tog automatskog inkubatora. Znači, da priđete inkubatoru, da vidite da li je sve u redu, da li radi termostat, da li rade grejači, da malo rashladite jaja, kao koka kad ustane, da ode da pije vodu, da jede, isto tako. Mi trudimo se na što prirodniji način da izađu pilići i ono što je bitno, da oni budu što zdraviji. Znači, ako ga ne budemo otvarali, njih će ubiti taj ugljen dioksid ili će izaći pilići koji su jako loši, jako slabi. Vlaga je bitna isto koliko i temperatura. Čak i bitnija od temperature. Ovi termostati koje mi koristimo su jako precizni i tu temperatura i može da varira. Oni, nešto što se vlage tiče, poželjno je da se ta posuda koju dobiju uz inkubator, ta voda menja, da se prosipa stara i da se dodaje nova topla voda, jer na taj način da se podigne vlaga. Oni, ajde da kažem, malo imaju poteškoća što se te vlage tiče, zato i ne može baš svako jaje da izađe, ali nekih 75-80% od oplođenih jaja je ono što može da se očekuje od ovog našeg inkubatora. I to je, kada pričamo o hobi varijantu, o kući varijantu, više nego dovoljno. Naravno, ne treba ni pominjati da je osnovni uslov da sama jaja budu oplođena. Pitali smo Nikolu ima li načina da ovo proverimo pre stavljanja jaja u inkubator. Pre ne može, ali može, na primjer, 7. dan da se vidi da li je krenuo embrion da raste. Ono što je isto jako bitno da vi držite jednog petla na 5-6 koka. Ako vi držite petla na 5-6 koka, već je veliki procenat, može da se očekuje veliki procenat oplođenih jaja. Kod gusaka je to malo, procenat oplođenih jaja je manji nego kod koka. Mi uz naše inkubatore prodajemo i jednu specijalnu lampu i ja ću vam pokazati kako ćete sa ovom lampom moći da odredite da li je jaje plodno ili nije. I ja, na primjer, stavim gušće jaje u inkubator i 7. dana lampiram, sklonim sva jaja koja nisu oplođena i na to mesto dodam kokošija jaja, zato što taman gušća jaja se inkubiraju 4 nedelje, kokošija 3 nedelje. I onda taman je bitno da istog dana izađu i mali guščići i pilići. Znači, možete u našim inkubatorima da inkubirate bilo koja jaja, ali je bitno da vodite računa da izađu istoga dana i mi uz štampano uputstvo koje dajemo uz inkubatore, mi dajemo i tabelu kako se koja jaja inkubiraju i koliki je period inkubacije, a osim toga smo napravili i video uputstvo, zato što nama uglavnom kupuju ljudi koji nikada nisu radili sa inkubatorima i u posljednje vreme dosta ljudi kupuju po 3 inkubatora i onda svakog vikenda im izlaze pilići kada imaju 3 inkubatora. Reću vam baš jedan podatak da verovali ili ne, 22 miliona živine ima u Srbiji, a to je 5% manje nego što je bilo po popisu iz, na primjer, 2018. godine, i tako da Srbija ima potrebe i za inkubatorima i za novim pilićima, smanjio se taj broj. Mi uvozimo živinsko meso. 2024. smo uvezli za 2,2 miliona evra, a greota je ako već imamo uslova da proizvedemo za nas. Ja mislim da je negde oko 18 kg živinskog mesa
pojede svaki stanovnik Srbije i to pojede više od svinjetine. Nekada je svako ko ima kuću sa okućnicom držao živinu za sopstvene potrebe. Čak i oni koji se nisu primarno bavili poljoprivredom mogli su da obezbede porodicu jajima i živinskim mesom, bez puno ulaganja i nekih posebnih uslova. Pa jeste, da ima, znači potrebno mu je, ovo može u kućnim uslovima, posle toga mu je potrebno bukvalno nešto malo, ili neka garaža, ili valjalo bi da ogradi 2 sa 2, što se kaže, da ima bar za svoje potrebe, da ne mora da kupuje jaja, da znaju ljudi šta jedu, da i to meso isto znaju i kako su ga hranili i šta su pojeli, domaća supa, domaće jaje, domaće meso, to nam fali. No, da se vratimo na priču o inkubaciji. Kako se održavaju inkubatori, treba li ih odmarati između ciklusa? Ne moraju da se odmaraju, ono što je potrebno je da ih dezinfikujete, očistite, da li je to formalin, da li je to asepsol. Godine prolaze, a večeri su i dalje usamljene. Gozo, mesto gde usamljenost Da li je to formalin, da li je to asepsol i možete da radite non stop sa njima. Mi smo, ja mislim, jedini u svetu koji ljudima i nameštamo tu temperaturu, iako smo mi napravili to video uputstvo. Mi uzmemo, evo vidite i ovde upaljeni su inkubatori neki, štelujemo im temperaturu, proveravamo temperaturu, ali isto tako ih zamolimo da jedan ceo dan radi prazan. Dobiju u svaki inkubator dobiju i posudu za vodu, dobiju i toplomer, da nisu oni baždareni, termostati nisu baždareni u nulu, pokazuju veću temperaturu nego što je unutra, zato što ta sonda, ja je dignem da ne smeta jajima, pa onda pokazuje veću temperaturu, ali ono što je jako bitno, da čitaju temperaturu na toplomeru. I onda iz nekog razloga ljudi diraju taj termostat, izloče kabal, i onda poremete temperaturu, neće da koriste toplomer, ne menjaju redovnu vodu i onda ne mogu da očekuju efekat kao što se očekuje. Znači, svakom kažem da ako ima neki problem i ako mu nešto nije jasno da me slobodno pozove, jer meni je isto u interesu da ljudi budu zadovoljni, znači moraju da vode računa i o toj temperaturi i da menjaju vodu, da im ne bude teško, da okreću jaja. Ja ovo radim iz ljubavi, ja ovo radim iz zadovoljstva, zato sam i toliko uspešan, zato i toliko prodajem, zato što volim to što radim. Da sumiramo, odabrali smo kvalitetan inkubator, probrali odgovarajuće jaja, na vreme ih stavili na inkubiranje i vodili računa o temperaturi, vlazi, ventilaciji i okretanju. Proces se privodi kraju, kreće izleganje. Pilići probijaju i ljusku, no čini se kao da su se zaglavili i da nemaju dovoljno snage da izađu. Pred neiskusnim živinarima javlja se dilema, da li im treba pomagati ili ne. U principu im ne treba. I treba ih pustiti da, ja volim da kažem, da se muče. Jer na taj način i krv im proradi kroz telo, zdraviji su, jači su budu. Ali već pri kraju, pogotovo recimo guskama koje teže izlaze, lično ja pomažem, ali i tu morate da vodite računa da im malo pomognete pa da ih pustite, pa još malko da im pomognete pa da ih pustite da se muče, ne smete odjednom. Isto tako, ja više zbog snimaka, zbog reklame, kad pravim neke klipove, pa im onda pomognem da vide ljudi kako to izgleda, kako da oni dolaze na svet, ali u principu nije potrebno da im se pomaže, pogotovo pilićima. Kada se prvo pile izlegne, pusti se 24 sata da izađu svi ostali. Znači, sve preko toga što je ostalo već su mnogo slabiji i čak prirodna selekcija, ne uzimaju se, ne vade se više iz inkubatora, da kažem, ali ono što je izašlo za 24 sata, to je to. Sačeka se da se osuše pilići, do tada im pripremite kutiju sa sijalicom, date im svežu vodu, date im odmah hranu, oni su sposobni, možete neko jaje da skuvate taj prvi dan. Ja, pošto imam prepelice, ja im kuvam prepeliče jaja, pomešam s koncentratom i to im dajem da jedu
I u principu to je to. Nikola je veliki zaljubljenik u živinarstvo i u ovom poslu je jako dugo. Posao je popularan po prepelicama. Gajio je razne vrste rasne i ukrasne živine, a još više toga izlegao. Izlegao sam mnogo toga. Ja ne znam bojim se da ću i nešto i zaboraviti. Osim kokošijih i prepeličih jaja, legao sam guske, legao sam patke, legao sam divlje prepelice, legao sam kineske prepelice, kamenjarke, zlatne fazane, divlje fazane, sigurno sam nešto i zaboravio, ali kornjače sam legao i sad, znači sve je to u mojim inkubatorima. Moj prijatelj je, verovali ili ne, izlegao guštere, sasvim slučajno, a ja sam sada uzeo da se oprobam i stavio sam jaje emua i pokušat ću da izlegnem jaje emua. Emu zahteva nižu temperaturu, zahteva nižu vlagu i problem kod emua je isto kao i kod kornjača što se ne zna tačno kada će da izaći. Znači treba da čekamo od 48 do 52 dana da vidimo kada će da izađe. On bi trebalo da prokljuca ljusku jedno 2-3 dana pre nego što izađe. To je jedino. Jaje je tamno, vidjet ćete kako izgleda jaje, zelene boje, njega ne mogu da lampiram i tako da pustio sam pa vidjet ćemo. Naša priča o jajetu emu je dobila epilog. Nekoliko dana nakon snimanja reportaže o inkubiranju jaja u kućnim uslovima, u Nikolinom inkubatoru na svet je došlo pile emua. Naš domaćin Nikola Draganić sada može da se pohvali još jednom vrstom koju je uspešno inkubirao. Mi se nadamo da će doći do umnožavanja ove fascinantne ptice u našoj zemlji, te da ćemo uskoro moći da vam prikažemo kako izgleda u farmskom uzgoju. Do tada vas ostavljamo uz razmišljanje. Ako jedan čovek, zahvaljujući upornosti i volji, može usred Velegrada da izlegne pile emua, onda zaista nema izgovora da iko sa dvorištem ne uzgoji nešto živine na okućnici, barem za potrebe svoje porodice. Pozdravljamo vas do sledećeg viđenja i nekih novih priča. Budite sa nama i narednog ponedeljka, a za sva pitanja, predloge i savete pišite nam na agrotv@agrotv.net.